Prelazne forme, da li imamo neke fosilne dokaze za to? Ne postoji nijedan. Postoji knjiga koja se zove u originalu Evolucija, fosili još uvek kažu ne, od doktora Djuena Giša. Mi smo tu knjigu objavili ovde pod nazivom Krah evolucije, gde se detaljno objašnjavaju te navodne prelazne forme koje vodi priču. To je, mislim, neozbiljno. To je kao kad bi rekao prelazne forme između bicikle i autobusa. Znači, bila je bicikla, pa onda tokom dugih vremenskih perioda nastao je motor, pa onda nastao Fića, pa od Fiće Jugo, pa Golf, pa Passat, pa ne znam, Nissan X-Trail Jeep, pa ne znam, neki Iveco kamionet, pa kamion i na kraju autobus nastao, razumeš, ono, bilionima godina to na auto-otpadu se, mislim, to su Mickey Mouse priče. I ti kad bi to krenuo da pričaš ljudima, ljudi bi verovali, jer ljudi ne misle, da studije pokazuju da samo 2% ljudi na planeti Zemlji misli, 98% ne misli, razumeš, ali veruju u ravnu zemlju, ja verujem da će uskoro ravna zemlja da se uči iz fizike u školskom sistemu. Možda, moguće uskoro. A kod ljudi, na primjer, prelazne forme, Australopithecus, da li je to, našli su bili neki iskopine Australopithecus i tako neki praljudi? Pa vidi, najkompletniji fosil navodnog čovekovog pretka je fosil Lucy, koji je dobio ime po Luciferu. Pošto su Beatlesi bili veliki satanisti, oni su obožavali Sotonu i onda ih je on nadahnuo i njihove slušalci postali su popularni. I oni su napravili jednu pesmu u čast Luciferu koja se zove Lucy. I kada su neki banditi radili istraživanja u Africi, dobili su velike donacije od nekih fondacija iz Amerike da pronalaze dokaze za čovekovo majmunsko poreklo. Oni su pronašli fosil nekog izumrlog majmuna i to 40% skeleta tog majmuna su pronašli. I pošto su u to vreme slušali tu satanističku pesmu Lucy, oni su taj fosil nazvali Lucy. I to je najpoznatiji, najkompletnija prelazna forma između čoveka i majmuna. Znači 40% skeleta. Mislim, ti kad pogledaš tu sliku, to je cirkus, razumiješ? I oni na osnovu 40% skeleta kažu, evo dokaz da je čovjek nastao od majmuna, razumiješ? Mislim, izumrli majmun neki tamo našli. Mislim, tako da oni mogu da pričaju šta hoće. Narod njima veruje, ko što ih veruje i za vakcine, i za ovo, i za evoluciju, razumiješ? Korona, ovo, šta god oni kažu, narod veruje. Oni šalju ljude, oni čitave narode šalju da ratuju jedni protiv drugih. Oni s narodima oni narode nagovore da puše cigare, da piju alkohol, da se drogiraju, da šalju svoju decu u ove goveđe škole. Razumiješ, oni mogu, razumiješ, oni mogu da rade šta hoće, mogu ljude da uveraju šta god hoćeš kad su ljudi bez mozga, razumiješ, isprani mozgovi, razumiješ.